8 sati i 5 minuta da pozdravimo sve iz Niša koji nas slušaju, naravno Beograd, i kaže ovako. Gospodin koji hoda, a ne puzi da bi postigao uspjeh i ne pravi kompromise da kraj s krajem skrpi. Kompleks ne veliča, već stvari što su bitne. Naš MMA borac Dušan Đakić u Lidl Super Jutro, dobrodošao. Dobrodošao. Bolje te našao, oprosti brate, malo sam kasnio pa sam žurio i onda sam sad smeten. Hvala što ste me pozvali kod vas u emisiju i uvijek je čast biti sa tobom i sa tvojim kolegama. Hvala tebi. Ne znam jesi prepoznao reči pesme Gospodin koji hoda, ne puzi da bi postigao. Beogradski sindikat, to je bila himna moja dok sam se takmičio i dok sam izlazio na takmičenje i na mečeve. Ovim putem bih pozdravio ekipu iz Beogradskog sindikata koju inače jako volim i poštujem. I mi ih pozdravljamo. To je to. Da li se naježiš danas kada čuješ pesmu Beogradskog sindikata za sve moje ljude? Pa da, postoji nekoliko boraca koji izlaze uz tu pesmu, a na takmičenjima gde budem gost i onda kad čujem tako te reči, vidim punu halu, onako malo mi se znoje dlanovi, vrate mi se neka sećanja, tako da eto. U tim trenucima se vratim u vreme i setim se kako je to bilo sve. Dobro je, dobro je. Izvoli, Ado, imaš jedno pitanje. Imam pitanje. Čeka dve nedelje da se pita. Zašto te zovu Cyborg 2? Ma to je, dok sam tek počinio sa MMA sportom, pa mi je tad bio uzor jedan borac koji sada više ne bi nikada, ali dobro, nema veze, to su ti klinački dani kad je neko, eto, ulazi tek u taj sport, u većini slučajeva paljevina, pa onda nađeš tako nekog ko te onako po znacima navoda loži da i ti budeš u tom gasu, ali to je... On je bio Cyborg 1, ti si bio Cyborg 2. Pa eto, da. Ali dobro, okej. Okay. Sličan stil smo imali. Da, meni to sasvim okej, okay. Svi smo imali neke svoje ono idole u životu kada... Čekaj, ovo me malo tako. To je to, te vidim kao čovjek. Ubi me ovaj ekran, nije ni bitno. Kad se rodila ljubav prema borilačkim veštinama, kako? Pa ne znam, ono kad sam klinac bio, ja sam odrastao, mislim i ti si naravno, sad ne znam da li je Jado to godište, ali mi smo imali VHS kasete, pa kao ideš do video kluba, pa šta će gledaš kao klinac kao Bruce Lee i Jean-Claude Van Damme. I onda kroz te filmove sam onako zavolao borilačke sportove, to mi je sve bilo wow. Polako sam sa nekih možda 8-9 godina počeo da idem na karate, pa onda sa 13-14 na kickboks i na treninzima kickboksa sam upoznao mog trenera Jovana Manojlovića i počeo sam da se bavim sa MMA i sportom. To su početci, tad se MMA u Srbiji još zvao Ultimate Fight. Ultimate Fight, to je bilo. Mislim da tad čak ni YouTube nije postojao, nego smo borbe dobili isto na VHS kasetama, delali smo na treninzima jednim drugima, tako da to je baš istorija stara neka. Pazi sad ovo, ljudi neki koji su, mi smo postavili najavu sve Instagram, sve to, kako god možeš napraviti to. Mogu, odlično, bomba. Pa to je to. Dobro, imaš i dobar glas za ovu priču. Kažu ljudi da je, sad ne znam da li je istina, to je sad njihova pretpostavka otprilike, Van Damme je doneo negde taj oktagon kod nas ili mislim popularizaciju tih nekih sportova. Pa jeste, u njegovim filmovima konkretno, evo sad ću pričati na primjer Potraga ili Quest, to je film koji govori o nekom međunarodnom turniru borilačkih veština koji je ilegalan, gde su učestvovali predstavnici svih borilačkih veština. Tako da je to neka bila smernica možda da eto ljudi u tom kontekstu razumeju njegovu promociju borilačkih veština kroz filmove. Također Bruce Lee je u svojim filmovima prvi koji je pokazao polugu na ruci i koristio MMA rukavice na početku filma, mislim da se zove Enter the Dragon, kada se bori protiv nekog bucka na početku filma, gde koriste sve dozvoljene tehnike u borilačkim sportovima, tako da su i to neke preteče i početci MMA sporta u vidu, to jest u svrsi promovisanja kroz filmove. Krenuli smo iz početka sa celu priču, imamo vremena, pričamo ako hoćeš. Tu sam, brate, ja se uvijek radovim kad sam kod tebe. Hvala, Burazori, mi smo srećni kada dođeš negde uvijek te neki, kako se zove, šlag na tortu, da. Jesi bio sam iz kraja koji je krenuo da trenira ili je bila prva ekipa, pa si ostao sam, drugi odustali ili nisu trpili batine? Pa ne, ja sam karate počeo sa jednim drugarom tu iz kraja koga ovim putem pozdravljam, to je Nikola Vukašević. Posle toga sam počeo da se bavim kickboksom takođe sa jednim drugom,
Ženja Kršić i Miloš Kosorić. Mi smo zajedno počeli treniramo kickboksu u kickboks klubu Zemun. Takođe je i Aleksandar Vujčić, to su mi i dan danas drugari dobri. Posle sam počeo da se bavim MMA sportom i eto, to je to. Ja, pa po MMA, onda si u nekom trenutku i drugu borilačku veštinu ubacio u svet, ili si samo MMA? Pa samo MMA, ja sam počeo da se bavim u stvari karateom, ali to je sad koji deca što idu, ne znam, na aikido, karate i to. To je bilo eto čisto da se baviš nekim sportom dok si klinac, ja sam volao borilačke pa su me moji upisali na karate. Da. Prvo sam počeo se bavim kickboksom, tu sam bio 6 ili 7 puta šampion tada Srbije i Crne Gore. Brate, ja kad se vraćam u vreme, kad kažem tada Srbije i Crne Gore, ja mislim danas klinici od 20 godina oni ne znaju da smo mi bili ono jedna država. Da, jedna država. Tako da sa kickboksa sam prešao posle na MMA. Tu sam ostao do pre 3 godine, povukao sam se, više nisam ni imao želju za takmičenjima, nekako ne mogu sada kažem da možda zvuči arogantno, ali ja smatram da sam se ostvario, nemam više želju i glad za takmičenjima. Tu je takođe i povreda koja me sprečava da se takmičim, sada se bavim nekim drugim stvarima koji su isto u domenu sporta, tako da ja opet kažem Bogu hvala, radim ono što volim i zadovoljan sam. I to ćemo pričati kojim se stvarima baviš i to. Pitanje, samo razlike između kickboksa i MMA. Kickboks je borilački sport gde su dozvoljeni udarci po telu, rukama i nogama, i nisu dozvoljeni hvatovi, obaranja, rušenja, poluge, gušenja i ostalo, dok je u mixed martial arts, to je u MMA sportu, dozvoljeno i da se udaramo kao u kickboksu i dozvoljeni su zahvati obaranja, dole uvrtanja zglobova, gušenja protivnika i u suštini to je hibridni sport kao što je triatlon, sport gde obuhvatamo biciklizam, trčanje i plivanje, tako i mixed martial arts obuhvata sve borilačke sportove u jednu hibridnu veštinu. Okay, koja je najbolja podloga za MMA? To je sve individualno, ali u većini slučajeva je to brazilska džiu-džica. Brazilska džiu-džica ili rvanje. Anderson Silva. Pa dobro, Anderson Silva je bio kickbokser u početku, pa je ima jako, jako dobar osjećaj. Dugo mu je karijera trajala, vrlo iskusan. Nezgodan je borac, dugajlija je, ume to opasno da koristi. Stilski podseća, dosta je podsjećao stilski i naš bivši borac, šampion Dragan Tešanović Gagi, on isto tako bio dok se takmičio, visok, nezgodan, opasan, oštar, nepredvidiv, tako da u suštini imamo nekoliko stilova koje borci mogu da koriste u meču. Anderson Silva je imao taj jedan stil koji sam opisao upravo. Ja se njemu stižu poruke, da li je gost bio u knockoutu? Yes. I ako može da opiše šta se dešava, telo, glava, pozdrav. Mogu da opišem. Ništa, brate, boriš se i probudiš se posle. To je to, brate. Pa, imaš nešto posle kao da ti glava boli ili nešto kao... Pa nemam pojma, brate. Više ti bude krivo brate, smor, izgubio sam, tako da taj fizički bol manje više je zanemariv ili ga u tom trenutku i osjećaš, ali ti nije sad nešto, mislim, nama su treninzi za takmičenje bili u dosta slučajeva i sparinzi mnogo teži nego borbe. Znaš, na primjer, mi imamo sad fight camp koji traje 8 ili ne znam 12 nedelja, 2-3 meseca, gde imaš svake nedelje jednom ili dva puta teške, jake, tvrde sparinge, gde ne radiš kao na meču 3 runde po 5 minuta, nego radimo lupam sad 10 runde po 5 minuta. I to su sve profesionalni borci, znaš. Pogotovo kad sam se spremao za poslednje mečeve, pa ne znam, kad sam vežbao sa Vasom, sa, ne znam, Savom Lazićem, Milke, to su momci koji su zaista nezgodni, oštri, tvrdi i uopšte se... kafica. Hvala velika. I uopšte se ne štedimo tu na sparinzima i zaista su mi mnogo pomagali u priprema. Tako da, šta znam. Odlično. Ništa, svejedno, idu reklame, moramo ja to da ispoštujemo. Da, pa nećemo mi stati, samo da ispoštujemo reklame. To je vrlo malo muzika i reklame i vraćamo se, imamo mi šta to da pričamo i da pitamo, milion nekih stvari. Kako se to kaže tim žargonom, nagrabusio si. Može, dobro, sprema se. Lidl, super jutro, dobro jutro, hvala Duco. Za sve vas koji ste se sada uključili i niste čuli prvi deo, super gost Dušan Đakić, MMA borac, reprezentativac, predstavljao Srbiju u više navrata. Jedno moram da kažem, sam u hali sportova, bila je Srbija-Hrvatska. Tačno. I
vodio sam par nekih tih spektakala ovde i tad sam prvi put vidio kod tebe ne nervozu, nego ljutnju. Nikad nisam provalio to, uvek si bio... Jeste. Ono nešto stamen, uvek miran, kaj, brate, ali tad prvi put u životu sam video da si ljut. Da. To je zbog izjave jednog Hrvata da će danas... Pa jeste, ali evo kad smo kod ljutnje, da se naljute moji drugari s kojima inače treniram i koje mnogo volim, ovim putem bih pozdravio ekipu s kojim treniram i s kojim se pripremam za predstojeće takmičenje. Pavketa, Ekija, Nešu, tu celu ekipu sa kojima treniram i ekipu moju sa treninga, ne bi sad volio da se neko naljuti jer ih ima dosta da ne nabrojam pojedinačno, a vezano za tu ljutnju, pa imao sam jedan možda lični odnos u tom periodu kad sam se to tako shvatao, to jest jednu uvredu ovako malo lične prirode protiv gospodina Ivice Džebića iz Hrvatske, uspeo sam da ga savladam nešto brzo iako sam ušao povređen. Mislim da je bilo manje od minuta. Pa te... da. Uspio sam da ga savladam, bukvalno možda za jedan minut. E onda sam, pošto je ostao u nesvesti, moram ovim putem da mu odam priznanje da je hrabar borac, nije teo da tapka, nije teo da se preda. Ostao je da spava onesvršćen. Ustao sam iza njega, gestikulirao sam onako malo kako ne treba, onda je posle toga nastao opet i haos u ringu, gde sam teo i da se pobijem i posle meča i tako. Jedna mrljica. Iz ovog ugla, sad kada posmatram i generalno činjenično stanje je da je to ružna stvar i da ne bi trebali klinici i mladi da se ugledaju na takve stvari u sportu. Dobro je što sam ga pobedio, loše je kako sam se poneo nakon meča, ali da, imao si priliku kao i svi gledoci da vidiš kako izgleda kad se profi borac naljuti. Da, to prvi put, ranije sam gledao, sve bio miran, smiren, sve do momenta kad nestanu u gardi, ali ni tu nije bilo ljutnje do tog meča. Pitaju ljudi, kad si imao svoj prvi profesionalni meč? To je bilo... Evo ljudi, polako, jedno po jednom. 2005. ili 2006. godine, mesto se zove Sesvete, ne znam, blizu Zagreba je tamo, mislim da to je čak i neka opština u Zagrebu, protiv gospodina Emanuela Ćibarića i eto, brate, 2005, a to je skoro 20 godina sad već, mator konja. Pa dobro, nemoj onda da pričaš o meni. Da, okej. Imam jedno pitanje koje me zanima ovako, nevezano za ovo što mi sastavljali. Imam druga koji se bavi boksom. I sad ima jedan drugi momak koji je bio talent IPO, koji je pozvajao sve živo. Ja kad sam ga pitao šta se dešava s tim momkom, mi je rekao izgubio je vilicu. Izgubio je vilicu? Vilicu, da. Kako izgubio vilicu? Šta to znači? Pa gledaj ovako, ja sam se bavio profesionalnim MMA sportom, vežbao sam sve veštine. Boks, kao boks je najopasniji, kako da ti kažem... Opasniji od MMA i... Brate, mnogo tvrd sport, baš tvrd. Tu se vidi u MMA, ja ako primim udarac pa mi nije dobro, mogu da te uhvatim, da te oborim malo, da se tu povratim pa da te pokušam savladati dole na podu ili dok mi se ne povrati malo svest i koncentracija pa opet da pređemo na noge. Ti u boksu, profesionalnom boksu imaš knockdowne, znači to su stanja gde se ti dovedem bukvalno na ivicu nesvesti, imaš desetak sekundi da se povratiš, u istoj rundi to može ponovo da ti se desi. Tako tri puta po 12 minuta, 36 minuta, te se samo udara u telo i u glavu. Vrlo opasan sport, vrlo tvrd sport i nije za svakoga. A sad, to što kažeš da je izgubio vilicu, u nekim trenucima borac kad se umori može da diše na usta, ali to nije dobra stvar. Mi u borbama dišemo na nos, imamo gumu za zube i vilica nam je zatvorena sve vreme. Nekad se desi da je neko umoran pa da u trenutku kada otvori usta da udahne vazduh, da popije neki kroše ili šta ja znam. Ako je vilica otvorena, znači ako nije pritisnuta uz gornje zube, mišići, tetive i tkiva, ligamenti koji drže vilicu spojenu na lobanju su vrlo osetljivi, ne mogu da podnesu taj stres. Tako da verovatno mu je pukla vilica na ta dva mesta, sad to posle da se zaceli, da se ovo, vrlo je teško jer mi kao ljudi moramo da otvaramo usta i da dišemo i u snu nesvesno i da pijemo i da jedemo,
a da bi nešto zacelilo mora da bude nepokretno neko vreme, tako da eto, verovatno je to razlog. Sada te gledamo ko sam kaka, seja. Kaka, brate, kaka je nauka. Kaka no nauka de, pa sport toga, je nauka, pa kako je. Voljački sport nije tuča samo, da je tuča to bi mogo da radi svako ko je hrabar, mislim, u Beogradu ja znam masu momaka koji su hrabri, koji ovaj, bi mogli da se biju svaki dan, ali jednostavno naučiti tehniku borenja i borilačkog sporta je vrlo zahtevno, to izgleda atraktivno kad se, ne znam, prenosi meč, eto, popet ti si bi uživo pa si gledao, pa to je ono, ludilo, leteća kolena, ne znam, poluga na ruci, nozi, udarci. Dosta sam ja to drugačije zamišljao pre nego što sam radio prvi meč, da. I onda sam, u stvari, kao, vrate, nije ovo to. Ali treninzi su vrlo dosadni. Znaš, ti sad na jednom treningu koji zna da traje nekad i po 3 sata, ponavljaš jednu istu tehniku. Pa vratit ću se baš na Bruce Lee, kog smo spomenuli malo pre. On je rekao, ne bojim se čoveka koji je 1000 udaraca vežbao jednom, već čoveka koji je 1 udarac vežbao 1000 puta. Tako da, jako je bitno jednu tehniku ponavljati 1000000 puta dok ti ne uđe u krv, pa onda preći na drugu, pa na sledeću i tako petu, desetu. Ceo život treneš. Ne savladaš većinu tehnika, naravno, pričam, u ograničenom smislu savladati, ne može se nikad savladati svaka tehnika do savršenstva i sve tehnike, ali kada se savladaju na treningu i kada se upiju toliko da ti postanu druga priroda motorička, ovaj, tvoja u tom sportskom kontekstu i takmičarskom, onda može se izađe na takmičenje. Izvini, stigla je poruka, samo razlika u vežbi snage i trčanju. Pa vežbe snage su anaerobni trening, a vežbe trčanja su aerobni trening. Anaerobni trening znači kada vežbamo mišiće bez ubrzanog pulsa i otkucaja srca, to jest lupam, ovaj, kada dižemo tegove, ne znam, radimo sad sklekova, a aerobni trening je kardio trening, trening gde nam srce radi pod ovaj, većim brojem otkucaja, gde nam se puls ubrzava i gde imamo konstantnu fizičku aktivnost, tipa trčanje, preskakanje vijača ili vožnje bicikla ili, ne znam, ono, nordijskog skijanja, duže od 20, 30 i koliko više. Koliko je to preskakanje vijača uopšte bitno za sport? Dobro je pre svega za koordinaciju, za uvežbavanje ovaj, kretanja, dobro je kao vežba za, opet se vraćam na to, kao kardio trening, da, ovaj, da se uvežba srce i u suštini jako je bitno imati zdravo i snažno srce, jer srce pumpa krv u mišiće i dovodi kiseonik do mišića, a što ovaj, su bolje mišići snadevedi kiseonikom, ovaj, imaju veću izdrživost, veću snagu. Nauka, ja ti kažem. Ma da, brate, to. Spomenuo si malo pre Gagija Tešanovića, da. On je pravio čak, ja mislim, jedan reality show koji si ti posmatrao iz publike. Jeste. Gagi Tešanović i Aleksandar Radosavljević su započeli bili prvi, jedini i poslednji reality show koji vredi gledati u Srbiji. Da. To je bio ovaj Put ka vatrenom ringu, uz pomoć Đoleta Vlajića i Strongmana ovaj, iz Niša. Njih četvorica su to napravili. Pobednik tog turnira, gospodin Voje Veličković, je... Tu je bio kao on, nagradu, Nemanja Uverić i... Nemanja Uverić, da, Nemanja Uverić jako opasan udarač isto. Ovo, iz boksa dolazi, takmiče se i danas u MMA. Bilo je dosta momaka koji se danas takmiče, napravili su ovaj, zavidni karijere u sportu i to je bila eto, jedna odskočna daska za mnogi momaka. Samo da pojasnimo, reality show kao reality show, ali pravi reality show koji ima smisla gledati po meni. Tačno. Znači, svako ima svoj... Sportski reality show, tačno. Kamera je pratila borce kako treniraju, kako odmaraju, kako idu ovaj, na takmičenja. I finale je bilo u hali sportova gde su ti momci, da, kao fenomenalno. Ono, jeste. Gledaš momke koji su se pošteno peglali. Da, da. I to danas moglo da se prekaže. Moglo bi kad bi se tu ko lepi miće sa nekim tamo. Ma ne, ma da, ma, brate, ja ovaj, dosta verujem u nešto što se zove duh vremena. Sad ne znam, ti si malo eto mlađi od nas, ali ti vjerojatno znaš o čemu ti pričam. Neka su čudna vremena, brate, danas. Da, neke stvari ne bi baš mogle da ovaj, da funkcionišu uopšte. Pa da, brate, ali dobro, nema veze, ja kažem opet, Bogu hvala, bit će bolje, tako da, eto. Primetili smo i po tvom Instagramu i po tvom životu da te prave vrednosti i dalje guraš i stavljaš ispred sebe, pokušavaš decu da, ne znam, da im preneseš svoje znanje i da budu u ringu borci, a u životu ljudi. Da. Znaš, pa brate, ja sam svašta prošao. Prvo ja dolazim iz radničke porodice, nikad nisam imao sad nešto sredstava da se ja bavim nekim
stvarima ili da radim nešto što volim. Živio sam onako kako sam morao kao klinac. Ja sam zahvalan mojim roditeljima na svemu što su činili za mene, ali kao je većina 90-ih, inflacija i to. I onda vremenom kako sam se to malo probio kroz sport, a kao mlad, povučete, brate, malo i slava i udariti malo i na gordost kad prilaze ljudi da se slikaju i šta ja znam u tim godinama, pogotovo što je taj sport onako nosi neku dozu sujete sa tobom jer te ljudi prepoznaju kao neko kume da se bije, mislim. I eto, tu si nekad i na televiziji i ovo. I onda mi se dešavalo, ne znam, da se ponašam i nekulturno, da psujem emisijama, da mislim o sebi, da sam, ne znam šta ja sad znam, tu wow, da nemam neku stalnu vezu, već da sam eto, imao poznanstva neka sa tim, tako da ne kažem atraktivniji malo. Ali vidiš, jako je zanimljivo. Ali mi je krivo zbog svega toga, jer kako da ti kažem, ja i danas mogu sve te stvari da radim i to u mnogo većoj meri, jer sam sada poznati nego što sam bio kad sam počinjao sa tim sportom i kada sam pravio ime. Ali shvatiš vremenom da na svojim greškama shvatiš koliko su neke stvari pogrešne i koliko kad se to javi pokajanje u čoveku, ja kažem Bogu hvala što mi je to dozvolio da osetim to, mnogo mi bude krivo kad čujem koliko sam puta psovao, koliko sam ljudi uredio. Znači, ja se ovim putem izvinjavam, to i činim u svakoj emisiji gde gostujem. Znači, izvinjavam se svim ljudima koji su ikad čuli neku moju psovku i svim ljudima koje sam ikad uredio. Ja sam prvi najgori od svih, vezano za sva pitanja kojima sam polemisao, pa tek onda možda neko drugi. Mene si ugasio sad. Da, pa dobro, jeste tako, mislim, nema šta. Ko zna koliko je ljudi opsovalo u školi ili pred roditeljima kad su čuli neku moju psovku u nekim prošlim emisijama. Ali opet i takav mi je i sport. Ti u tom svetu jednostavno mora da postoji taj hype, mora da postoji ta sujeta među borcima. Jednostavno je takav sport. Mnogo je, brate, alfa... Mužjak. Pa da, mnogo je tu dokazivanje ko će da bude najbolji. Tu postoje kategorije, brate. Ja sam stakmičio 77. Ja sam trenirao da budem tu najbolji, najjači, najsnažniji, najpoznatiji, najslavniji. Mora uvek sve nešto težiš da budeš naj. A pritom gaziš druge ljude ne samo u ringu, već moraš i ovako i u intervjuima. I ne da ih ponižavaš, ali da uzdižeš sebe. A to je opet... S ove strane gledišta mi je žao što sam to radio i volao bih, eto, kada bi ljudi koje sam ikad uredio mogli da nađu za shodno da mi oprate. Da li će McGregor jednog dana da priča isto ovo? McGregor, pa ne znam. Šta misliš o njega, o njemu? Ne mislim ništa dobro i mogu da ti kažem razloge zbog kojih. I voljeli bi da čujemo ipak. Pa dobro, eto, Conor McGregor, jedna od poslednjih stvari koju uradio je udario dedu od 80 godina u glavu, zato što nije hteo da popije piće koje je McGregor poručio za ceo lokal. Taj video snimak mogu tvoji gledoci da pronađu na ovom na YouTube-u. Drugo, osvanula je slika da je ženu svoju u trenutku dok je bila trudna s detetom prevario, ne znam, sa nekim ološem koji se fotografisao sa McGregorom dok McGregor spava. Drugo nazvo je, ja sam pravoslavac, ali nemam sad nikakve zle misli prema ljudima iz islama. Druge vere, da. A McGregor u islamu žene nose, ne znam tad tačno kako se zove, ono platno preko, kako? Burka. Nose to preko lica i Kabib Nurmagomedov, koji je musliman, je okačio fotografiju, da li na Twitteru ili na Instagramu, sa svojom ženom koja je nosila to. Ime Gregor je napisao "Mate, your wife is a towel", kao brate, tvoja žena je peškir. Mislim, tako neke stvari, nije mi to opet. Sad, ko sam ja da ja pričam o McGregoru? Čovjek je i bolji i uspešniji od mene i eto, ajte, ali ja lično nemam. Mislim, uspešniji zato što je memenica. Jeste, i bolji i uspešniji. A dobro, zato što je tamo, negde verujemo svi da su naši borci imali mogućnost zbog svih ovih ugnjetavanja sa strane, nemam pojma, da se pojave, da žive njihov život, da bi predstavljali to na neki normalan način. Zašto te ovo pitam i zašto kažem? Ti još... mnogo tih MMA boraca, kickboksera, niste se obreli u nekim drugim, znaš šta mislim, ovo, pa vas juri policija, pa ne znam, nego ste ostali u sportu, što je jako pohvalno. Pa jeste, brate, mi smo imali, ne znam, ponude da čuvamo ovog ili onog, ili da, ne znam, prebijemo ovog ili onog za pare, mislim, to su ponude koje se jednostavno dešavaju kada se baviš tim nekim boljačkim sportom, pa dolaziš u kontakt sa različitim ljudima koji su imućni i uticeni na ovaj ili na onaj način. Ja sam, na primjer, konkretno ja sam imao situaciju
kada sam dobio sponzorstvo od jedne kuće, neću sad da imenujem. Mi nemamo kompleks, možda hoćeš. Nema veze, ne želim ja da kompromitujem nikoga, ali dobio sam sponzorstvo od njih i okej, to je išlo na mjesečnom nivou određena primanja i da ja njih promovišem kad izlazim na mečeve, nosim, ne znam, njihovu majicu i po tim društvenim mrežama. U jednom trenutku direktor, taj koji je vlasnik svega, me zove na razgovor, ej brate, šta ima, ono, slušaj, a on ima klinca koji u tom trenutku ima 13-14 godina. E, znaš šta, brate, kao, dirali su mi ovog malog u školi, kao, mogao bi ti kao da odeš tamo, kao, opa, rekao... Na šta ti ja lečim, bro? Pa ne, nisam ja onaj... Batinaš. Kao, pa, bilo bi lepo, kao, se odužiš, eto, mi tebe pomažemo, ovo, ono, rekao, pa, drugi, znaš, prvo... Aha, dobro. Ja ne... U neku ruku traži da ja sad, zato što meni neko... Ono što si zaslužio... Sponzoriše mi da ja idem da bijem, bre, nego ja to neću da radim, brate, ja se bavim sportom. I onda tako te neke, naravno, ukinuli su mi sponzorstvo odmah, sljedeći mjesec kad su trebali da uplate, rekli su ne posluje firma dobro, nemojte nas zvati više i ostalo, mislim. Da, ja. Ali dobro, ne mogu sad tu da... iznosim sve detalje, ima svega, brate. Dobro. I onda kad si klinac i mlad, te neke stvari koje upoznaješ kroz sport, a da nisu toliko lepe, umeju nekog i da odvoje od sporta, pa da se neko možda i okrene na tu stranu, pa da se bavi i kriminalom i šta ja znam. No, treba imati karakter, ostati u tome. Pa sad. Stižu pitanja i mi morate pitamo sad. Pitaj šta god hoćeš. Da li se žene u MMA blaže bore od muškaraca ili su luđe od muškaraca? Da li misliš na borkinje ili na šta? Borkinje, da. Pa ja ne znam, ja ne volim ženski MMA. Ne, a? Ne, niti ga nešto pratim tu. Kako se zove riba, ona je sad glumica? Ronda Rousey. Ronda Rousey? Da, ona je luda kokoštu. Da. Ona nije imala nijedan meč, poraz nijedan imala i kao prvi poraz i htjela da se ubije posle. Pa, brate, gledaj sad da ti kažem, brate, zašto, na primjer, eto, Rondu ne volim. To ti je, zamisli sad osnovnu školu i imaš nekog sileđiju koji je jači od svih i sve žive maltretira. I prvi put kad mu neko vrati, on se povuče. Znači, to je, da ne psujem ovdje kod tebe, to nije borac, to je kukavica. Šta sad kao, to je kao kad bi sad ti i ja igrali igrice i igramo sve dok ja pobeđujem i, brate, ti jednom kad me pobediš, ja bacim džojstika, ma kao, bez veze. Tako je ona, čim je prvi poraz doživjela, prestala je s tim, to nije borac. Borac si ti kad izgubiš, pa hoćeš da nastaviš i ideš dalje. Da vidiš da li je to za tebe, ali najlakše je sad takmiči se da pobeđuješ. Pa, brate, kad bi znali da ćemo da pobeđujemo, svi živi bi se takmičili, svi bi bili šampioni. Da, normalno. Dobro. Ono je sad u WWE, ono, kao muško rvanje. Također te pitaju koliko imaš tetovaža? Imam dosta i kajem se za svaku. Za svaku se kaješ? Da. Da li je moguće? Pa jeste, krivo mi je što sam to radio. Prvo što sablažnjavam ljude, pogotovo klince, to izgleda stravično. Drugo što unakažam telo svoje, to je ovaj hram gospodnji. Tako da, eto, žao mi što sam to radio. Ne bi to radio da mogu sada da skinem, a da znam da neće ostati oni ožiljci, učinio bi to, ali s obzirom da bi ostali ožiljci, onda bi izgledao koje još veće nakaza. Dobro, to je neka istorija tvoja, tako da... Pa dobro, da, mislim, eto, ja da se pitam, ne bih nikom preporučio da radite tetovaže. Okej, dobro. Sad si otvorio, vratit ćemo se mi još na ove priče, nego... Šta god, bre. Imaš neka takmičenja na neku decu, jel podučavaš nekoga? Jeste, ja držim klub za kickboks u okviru svog fitness centra i sportskog kluba. Koji se nalazi u Zemunu? Nalazi se u Zemunu, u ulici Rade Končara 27, to je sportski klub koji se prostire na dva nivoa. Na prvom nivou je kompletno opremljena teretana sa kardio programom, a na drugom nivou je fitness sala gdje se održavaju treninzi kickboksa. Tu možete vežbati u teretani, možete vežbati fitness u grupi, možete vežbati poluindividualno ili individualno, možete vežbati kickboks. U kickboksu, to jest, imam dve grupe za kickboks, mlađu i stariju, imam takmičenje, imam tri šampiona Beograda, Jovan Pejičić, Alen Osmani i Markon Šimpraga. Marko Šimpraga se sada sprema 7. i 8. marta će biti takmičenje u hali sportova Ranko Žerovica na Novom Beogradu, gdje će predstavljati naš klub u juniorskoj konkurenciji. Inače, osvajač dve zlatne medalje sa posljednja dva takmičenja u njegovoj disciplini. I eto. Jesi ti njega pronašao ili on došao sam kod tebe? On je došao sam kod mene i sad moram ovo javno da ispričam malo mi je ovako, prvo mi je bilo čudno, poslije sam bio ponosan. On je došao kod dečak kod mene sa 15 godina, već dve godine kod mene, godinu i pol stvari. I sad došao je mršav, nepravilnog držanja, malo povučen, ovo, i kroz trening je ojačao, razvilo mu se držanje tela kako treba,
postao je onako i samopouzdaniji. Da, i sad ja ponekad s njima radim sparinge, kad sparing je, za slušalce koji ne znaju, neki vid borbe, ali laganim tempom na treningu. I naravno, ja sad kao profi borac, mislim, mogu sa svakim čovjekom svojih godina i starijim da se nosim, a ne sa klincima koji tek počinju. Tako je bilo to u početku. Međutim, ja nisam dugo radio s njima sparing i povedem Marka možda pre 2-3 mjeseca na Kej da radimo sparing, njemu pre takmičenje sad koje ga očekuje, malo da vidim da ga testiram. 30 minuta smo radili da mu se digne malo izdrživost. Prebio me kao mačku. Brate, kao mačku me prebio. Sada ne pravim poređenja. Izudaro me kako je hteo, imao je bolje kretanje, bolju preciznost, bolju taktiku, bolju strategiju, bolju motoriku, bolju kondiciju. Čak mi u jednom trenutku, negde na 15-20 minutu i ugasio bio, da sam bukvalno na kolena pao, nisam znao da ponavljam u sebi, čekaj, ok, godina je 2021, taj je dan, nalazimo se sad ovde. Bukvalno sebi resetuje mozak, tako da se vrlo ponosim na to kako se radi kod mene u klubu. I koliko ta deca i napreduju, ponosim se na sve njih. Kod mene važi pravilo u klubu da nema psovanja na treninzima, da moraju da imaju dobre ocene, da ne smeju da prave gluposti. Znači, gledaš je knjižit? Kako ne, brate, pa jednog, troje, četvoro sam momaka izbacio iz kluba zato što nisu imali baš neko dolično ponašanje. Jesi li strog prema njima? Pa jesam, brate, znaš, umem da vičem. Jednog momka koji je bio strašno neposlušan, non stop je kačio, on ima, ne znam, 13-14 godina. Prvo, non stop je kačio neke gluposti na Instagram tipa, ACAB, svi policajci su džubra, ne znam, to je, na primjer, kačio mu, kažem, čekaj, pa ti imaš 13 godina, šta ti ovo pišeš? Ne, brate, oni su ovakvi, oni su onakvi. Rekao, ću sada ti, ako mene u teretani vežba dole inspektor, ću sada ti pozovem, rekao, ovog, pa mu recite u lice. Ja, kaže, nemoj molim. Pa onda kači, ne znam, kako se duva trava, pa ne znam, neke pretnje, pa onda ovo, pa onda ja mu to zabranim da radi ako bih hteo da vežba u klubu. I on, vidim, ja ne kači ništa neko vreme. Kad čujem ja u svlačionici da on to i dalje kači, on je, druže, ušao na Instagram i on je hajdov, on je sakrio da ja ne mogu da vidim. Bože. Ne misli imao? 13-14 godina. Da, bre, brate. Pa onda smo jednom organizovali, bili neko trčanje u parku sa klubom. Imamo grupu zajedničku za ćaskanje i sad je rekao, ljudi, sutra je u parku trčanje. On kaže, ne mogu ja da idem, kao imam problem tamo s nekim ljudima. Rekao, šta imaš ti, čoveče, daj, nemoj me drndati, bre. Hoće malo da mafija, po znacima navoda, to je meni tako iritantno u tim godinama, brate, daj, molim te. I onda stalno su tako bile neka previranja i ne trenira više kod nas u klubu. Sad ga vidim ulicom, ne znam, 14 godina ima, ide, ne znam, puši cigaru ili je modar konstantno. Ja ne kažem, ja sam bio i gori od njega, ali ja nisam imao ko sad da me usmerava na takve stvari. Ako ja nešto njemu ponavljam, nemoj raditi tako, radi ovo, radi ovo. Dobro, daj, brate, poslušaj me. Ja verujem da će se ono pametiti, dobro je on dete, ali opet, čovjek mora biti dosadan i na kraju, ako ta dosada u pozitivnom smislu ne urodi plodom kod klinaca, onda mora da nađe neka sankcija u vidu ili udaljavanje iz kluba pa da se vrati posle nekog vremena. Ili, eto, neke druge pedagoške mere. Malo muzike, malo reklama, popiš malo vode. Može, raspričali brate. Smo te. Imam jedan vid za tebe i za slušalce. Ali to ćemo posle reklama. Može, posle reklama. Ostanite uz nas, uz Lidl Super Jutro. Dušan Đakić, Ado i Pop sa vama ovoga petka. To je taj izlazak. Dušan Đakić, MMA borac. Kod nas u gostima u Lidl Super Jutro. Još jednom dobro jutro. Dobro jutro. Pitali smo te svašta, pitat ćemo te još više. Samo svašta. Roke, to je to. Moram da te pitam ja sad ovako lično. Jedna priča, jedna nada, Dušan Đakić. Jeste. Knjiga. To je knjiga koju sam napisao prošle godine. Rasprodata je. Uskoro ćemo raditi drugo izdanje. To je priča koja govori o odnosu čoveka i psa. Nije fikcija. Biografska knjiga, to je knjiga o meni i mom psu. Knjiga, ja, koliko sam ja upućen, je jedinstvena na takvim prostorima, na ovim prostorima, jedinstvena takvog tipa. Poruka knjige je da bismo trebali malo bolje da razumemo naše pse, naše kućne ljubimce, šta su oni, kako nas oni doživljavaju. Uskoro će biti, to jest na proleće će biti drugo izdanje te knjige. Ja sam tebi eto doneo hvala, za poklon jednu za ovog druga i brata. Pročitati. Tako da, eto. Imam i posvetu što je jako bitno. Recimo, ja čekam knjigu. Stiće, prašta i brate.
Da, da. Da, reci mi samo ko je opas? To je Cane Corso. Cane Corso. Da. To je pa ovaj, to je pas koga sam pronašao ovaj na ulici, udomio, izlečio pošto je bio bolestan, a dalje eto, pročitaću u knjizi. Dobro, da. Mnogo lijep pas. Neočekivani susret i to je to. Da. Hoćeš da, trebao bi da spomenaš nekog da ispoštujemo. Ek, želeo bih da se zahvalim sponzorima svojim, to je Vumix, najjače boje u gradu, regionu, Srbiji, na svetu. I mog brata Luku Malinovića, takođe Doga štampariju. Doga štamparija, mislim da nemaju konkurenciju u regionu. Sportech, sportsku opremu u tržnom centru Piramida. I vodeći regionalni brend za kućne ljubimce i nego kućnih ljubimaca, to je Pet Republic, koji se nalaze u Adamolu, koji se nalaze u Ušću, koji se nalaze u Beo Shopping centru i koji se nalaze u tržnom centru Stop and Shop u Borči. Pozdrav za sve njih. I pozdrav za njih. Da. E, a sad moram da te pitam. Pucaj. Kako si se osjećao dok si radio, borio se posliji meč pred beogradskom publikom? Pa, pred beogradskom publikom poslednju borbu koju sam uradio bilo je protiv gospodina Daniela Aranđelovića, Beogradska arena. Prisustvovao, gledao? Pa, onako, kako da ti kažem, to je sad malo je, ajde, isfuranje već kliše da se priča, neopisiv je ovaj osjećaj, ali je stvarno tako. Ne, to treba doživjeti čovjek da bi ovaj mogao da opiše. Mislim, kao klinac sanjaš, maštaš, ne znam, da si poznat, da si popularan, ne znam, slavan i to. I onda to te i vodi kroz tu neku tvoju karijeru takmičara dok dostigneš neki ovaj vrhunac i nešto o čemu maštaš. Beogradska arena, mislim, najveća bolečka, sportska arena ovaj, u regionu. Pink je, ovaj, kako se zove, prenosio takmičenje. Znači, ono, najgledanija televizija, kako god ljudi imali mišljenje, ali jesu najgledanija televizija. I onda u nekom trenutku skapiraš kad izlaziš do ringa, ok, ovo je taj trenutak, ostvarilo se sve što sam hteo, shvataš da si ti i taj zbog koga su ti ljudi došli tu. Da li se plašio da ne izgubiš slučajno? Pa nisam se bojao. Nisam se bojao jer meni je ovaj, da ću pobediti ili izgubiti, to mi je sad naravno... Bilo nevažno. Pa nije, važno je ti da pobediš, ali nije ti to sad toliki prioritet. To je sport, ne možemo mi sad tu da znamo ko će da pobedi, ko će da izgubi. Bitno je da ovaj, meni u tom trenutku da ja znam da imam podršku, da su ti ljudi došli ovaj, zbog mene, da navijaju za mene. I eto, ima jedan trenutak gde je jedan od mojih prijatelja snimao dok izlazim, pošto je sede u publici, ovaj, snimao je dok izlazim ovaj, i onda, ne znam, ono muku hali, ugašena svetla i čuje se za sve moje ljude od Beogradskog sindikata, ne znam, reflektor na mene, publika ustaje gore, pale se blicevi, snimaju, mislim, ono, da se nađeš, to mi je baš onako jedna draga i lepa uspomena. Odradio sam tu borbu sportski, čak sam ovaj protivnika kad sam ga oborio dole nisam teo ni da ga udaram jer ovaj, video sam da sam dosta snažniji, završio sam borbu gušenjem i na taj način sam se oprostio od beogradske publike. Konstantno se spominje pesma za sve moje ljude od Beogradskog sindikata, da li ti ona došla sama? Da li si imao neku pre nje kad si izlazio ili si kao sad ću promenim ili... Poslednjih 5-6 godina uz tu pesmu izlazim jer se pronalazim u njoj i ovaj, pesma za sve moje ljude je ovaj, moj sinonim odnosa koji gajim prema ljudima sa kojima sam počeš i ovaj, od prijatelja, ne znam, brata, devojke, ono, želim da na taj način da im poručim da ih sve volim i da stvari koje radim ovaj, i za sebe i za njih, a ovaj, uključujući i njih i za sve moje fanove i za ljude koji me podržavaju, želeći da im prenesem na neki način ovaj, poruku da eto istraju u pravim stvarima, da se trude, da ovaj, kraći put uvek ne znači i bolji put, da moramo ići postepeno u životu pravilno, pošteno, časno, pa ovaj, boriti se. Eto. Koliko je kliše, kad je teško idi još jače ili odustaneš? Zavisi. Znaš, ako je cilj bitan i vredan, ovaj,
treba ustati iz knockdowna i nastaviti borbu. Ako cilj nije toliko bitan, već je to neki naš hir ili nešto što bismo ovaj, u tom trenutku želeli sebe da ispunimo, u stvari je neka obična fantazija koju smo mi isprojektovali sebi u glavi da je nešto ono wow, bitno, ok, okrenuti se i ostaviti. Ako toga bitno, pričali smo malo pre o muzici koji si, ono, koja te je pratila 5-6 godina kada izlaziš, koliko je bitno borcu da ima muzičku numeru kad izlazi neku pesmu? Pa znači, to digne ljude. Uglavnom, mislim, iz par segmenta. Mi dok treniramo volimo, ovaj, na primjer, dok trčim, borci vole da slušaju muziku, ja sam konstantno slušao tu pesmu dok sam trenirao. Ovaj, ona mi je prijela da je slušam, davala mi je neki ono hype, dizala me. Privatno isto slušam i pronalazim se u njoj, i onda kada je čujem na takmičenju, znam da je vreme da izađem i da sebe predstavim u onakvom svetlu, ovaj, u kakvom se pronalazim u toj pesmi. Tada sam se takmičio u MMA sportu, sada želim da se oprobam u jednoj drugoj vrsti sporta. To je? 8. maja na planini Tara se održava jedna trka od 21 km sa 30 prepreka. Te prepreke su penjanje uz konopac, nošenje nekih džakova sa teretom, preskakanje prepreka i tako, neke teške fizičke vežbe. Ta trka se zove Tribalion, možete pronaći na YouTube-u. Tribalion, nisam ni čuo. Jeste, Tribalion, vrlo je, u sportskim krugovima je vrlo poznata trka. Prošle godine mislim da je bilo 1000 i ne znam, 300-400 prijavljenih učesnika, ove godine će biti još više. Možete ih pronaći na Instagramu, možete se i prijaviti za trku, to je jedan veliki ispit i test. To će 20... Stefan iznišao. Ne znam. 21 km uopšte nije malo istrčati, pogotovo kad se nalazite na nadmorskoj visini, pogotovo kad imate prepreke ispred sebe, ali to je život, eto, i Sad se spremaš za to, jel? Sad se spremam za to, sada treniram za to. Treniram, pomenuo sam ih malo pre i ovim putem isto, sa Pavketom i sa Ekijem i sa Nešom Jokićem, mi ćemo biti u istoj grupi. I eto, vredno radimo na tome i to je jedan cilj koji bih želeo sebi da ostvarim. Nikad u životu nisam istrčao 21 km, to je meni ono... Ja sam se prevezao. Ne znam biti. To je polumaraton. Tako da, pre neko večer sam uspeo da izguram 16 km, trebalo mi je sat, 45 minuta. Gde si, na traci ili kao? Ne, napolju. Trčao sam od najjačeg lokala u Zemunu za ribu i najbolje kafanice i restorana Radeckog. Dobro. Čuvenog, najstarijeg alaskog mesta u Zemunu. Znači od Radeckog do Brankovog mosta i nazad, pa opet od Radeckog do palačinkarnice Keops i nazad. Eto, to je neki 16 km, ok, sam se osjećao. Sljedeću put ću da povećam tu kilometražu još malo, pa ću da ubacim neke vežbe. Znači to se izbođu. Postepeno? Pa postepeno, ne može odmah da se uđe u trening, jednostavno telo nije u stanju da isprati toliki zamor i nije sposobno da izgleda. A zašto to pitam? Zato što ima nas koji, znaš on gleda, evo Rocky recimo, da. Ide instrumental. Da. On je čovjek u 5 minuta uvatio kokošku, radio 200 slekova, preznaš, ja sam mislio to je to kao, znaš. Pa dobro, mi sad gledamo i na filmu Spider-Man da se penje u zgradu. Pa... O, ne brini, i probos. Jako zanimljivo pitanje je stiglo. Da li imaš u tvom sportu najboljeg prijatelja, a najžešćeg rivala? I da li si s njim imao sparinga koji imaš? Sparing? Pa ne, tu rivalitet među prijateljima ne postoji. Najbolji prijatelj iz boljačkog sporta mi je Vaso Bokočević. Ali... Kakav gospodin? Ma da, ono je glava za sebe, mislim, ali je izuzetno dobar čovjek i fura svoj fazon, borit će se još dugo, čovjek je sportista, on niti izlazi gde, on kući kad nije na trenizima s porodicom je, čeka drugo dete, on putem pozdravljam njega i njegovu suprugu, drnda igrice po ceo dan, trenira, sprda se s narodom tamo po Instagramu, prozivaš sve žive i tako. Eto, to sam vidio, da. Pa da, luda. Da li, da li je povreda na oku bila presudna ili samo ta glad i... Pa jedna od presudnih stvari, ali opet ima i dosta toga. Možda je glavna stvar bila to što sam počeo da se pronalazim malo u veri, pa jednostavno za moj sport moraš na neki način
Da protivnika ne voliš. Okay, a ja se trudim da volim ljude, tako da trudim se, ne kažem da ih volim, ali se trudim. Ne, jasno sve. I onda si iz te priče, jesi teo nešto odao ili mogu... Jesi li sanirao to povred oka ili? Nisam, ja vidim sad 10%. To je, nije biološka povreda, već je mehanička i proces pogoršanja može samo da se zaustavi ili da se pogorša. Trenutno je zaustavljeno, očekuje me još jedna operacija. Ta operacija je trebala da bude još u septembru prošle godine, ali zbog stanja u zdravstvu i korone, eto ja i dan danas čekam na tu operaciju. Biće da ćemo. Ali da ne bude opet, to je tako, sve treba da bude, pa prihvatamo sve sa smirenjem. Okej, pazi sad ovo. Ti si sad, ne mogu kažem, u penziji. Ti si dalje trener, imaš klince koji napreduju. Prvaci Beograda, bit će i Srbije, bit će svega, sveta, ako Bog da. I onda si se okrenuo baš tovanstvo. Jeste, vrtlarstvo. Pa da. Pa volim, volim taj neki spoj sa tvorevinom, to jest sa prirodom. Dopada mi se što sam uspeo da u svom dvorištu napravim jednu oazu gde ljudi vole da pobegnu i da od urbanog gradskog života i da pronađu utočište. Meni se dopada da provodim vreme tu. Upoznajem mnogo život i svet kroz odnos sa prirodom. Neke stvari mogu da se reflektuju i direktno na situacije i na odnose u životu. Sad lupetam, ako ja posadim biljku i to je sve što sam uradio, ona će da uvene posle 2-3 nedelje. Isto i sa prijateljima. Ako ja svog prijatelja ne pozovem sve na vreme ili ne odem na kafu s njim, ne upomognem kad mu stignu drva ili ugalj da utovari, ili on mene preveze kad mi stane auto negde ili mi ne upali auto na kablove i ovo, naše prijateljstvo neće biti to. Biće poznanstvo i nema tu ljubavi i sreće. Tako je i sa vrtlarstvom. Ako želimo da neka biljka od semena proklija, pa od mladice postane biljka koja će donese cvet i plod i bude lepa i da miriše i da nas usreći svojom pojavom. Ali imaš i životinje pored toga. Tako i sa ljudima i sa odnosom sa ljudima. Imam i životinje, naravno sve u životinju u mom vrtu. Su udomljene ili su preuzete iz nehumanih ili manje humanih uslova u kojima su do tada bile. Tu su, ne znam, kornjača, vodena, šumska, papagaji, zebice, ne znam, fazani, patkice, ribe, psi, mačke, imam biljke mesožderke isto, palme, banane, bambuse, veštačko jezero. Ja moram sad te pitam za biljke mesožderke, stvarno jedu meso. Jeste, da, kada sleti muva, komarac ili neka bubica na biljku, biljka luči neki sok, miris koji privlači tu tog insekta, on sleti da proba to da jede, a biljka se samo zatvori. I ćao. Treba joj nekoliko sati, možda čak i dan, dva, da svari tu bubicu i eto tako živi. Imaš ono da uzmeš neku bubicu i da baciš u to biljku? Pa ne, brate, ne, ja to ne radim, ali puštam da priroda uradi svoje. Ja moram da te pitam, Kane Korsu, kako to je? Nada sam je nazvao, što su rekli ljudi da za nju nema nade, a ja volim malo sinatim s ljudima. Kad sam je odveo kod veterinara, rekli su da za nju nema nade, jer kad je pronađena, kada sam je pronašao u ulici, imala je tumor na stomaku koji je, kada su ga ocekli, bio težak 9 kilograma, a ona je sama bila teška zajedno s tim tumorom 25-6 kila. Znači, ne znam kako je vas imao. I otvio sam na operaciju. Da, daj mi knjigu da ti pokažem sliku, brate. I rekli su da nema nešto nade mnogo da ona preživi, ja sam se malo zainatio i evo, možeš videti na ovoj fotografiji, veterinar drži tumor koji se vuče po podu, koliki je. Ne znam da možda vidiš tu. Daj da pokažem bratu Hadu. Je, svaka ti čast za ovo. Mislim, znaš šta, treba imati uopšte u glavi kategoriju, nađeš na kuće koje je bolesno i odeš, saznaš da ima tumor i odvedeš da se operiše. Da. Pa, ajde, da ne uzivam ja sad tu neke zahvalnosti, ne bi ja rekao svaka čast. Ja smatram da bi to svako od nas učinio s tim što je... Ne bi, Dušane, ne bi. Bi, ja se nadam da su takvi ljudi, jer jednostavno ja možda imam malo više mogućnosti, jer nemam sad neko striktno radno vreme, pa eto, imam malo viška slobodnog vremena i mogućnosti, pa eto. Ali verujem da bi ljudi, kada ne bi žurili možda na posao ili ne bi imali privatnih problema ili šta ja znam, da bi svako učinio isto. Ja se nadam da je tako. Sviđa mi se što nisi kopirao uši. Nisam ja, kako sam je našao, tako je i bila. Ja moram da nas prekinem sa malo reklama, jednom pesmom, vraćamo se dalje. Pa moram, šta ću. Lidl Super Jutro, Dušan Đakić. Ne, ma kakav vic, vic je sledeće, evo kad se uključimo. Moram da pohvalim inače Lidl,
ja u Lidlu kupujem, ovaj, kupujem klopu i čini mi se četvrtak i petak da su tamo akcije i da je hrana inače koja je jeftina, tamo je jeftinija. Mi tamo i jedemo, imamo pekarice. Eto, skupio sam i šort za trčanje tamo za 600 dinara, juče i majicu, tako da ono, ljudi, pravac Lidl. Lidl. Nastavljamo sa pričom o životu jednog MMA borca u Srbiji, Dušan Đakić. Imaš, sad si nam pokazivao ovaj vrt. Da, i lepo to izgleda. Fenomenalno izgleda, ko sam u Panami, ono, ne znam. Jeste. Na nekom egzotičnom ostrovu. Koliko ti vremena trebalo za ono? Treba dosta vremena, ovaj, ali opet, eto kažem, neka paralela sa i životom i za dobar odnos među ljudima treba dosta vremena da bi se pokazalo da je to ono pravo, tako i za vrt. Treba vremena, posadi ovo, posaj ovo, plevi ono, skloni ovo, oreži ovde, sačekaj da izraste ovo kako treba, pa da li se primilo tu, neće možda na suncu ova biljka ili ova neće možda da raste ispod ovog drveta ili ovo treba možda viška vode ili ovo hoće da je na vetru, ovo hoće da je u hladu, ovo ne odgovara tlo, ovde treba đubriva, ovde ne može glineno zemljište, ovo će da uvene ako ga pas po piški. Pa što je posvetio? Pa da, ono, volim. Ja sam mislio to posadiš i kao vidimo se, čao. Kako, biljke su čudo. Na Mediteranu raste jedna posebna biljka koja, na primjer, evo što je fascinantno kod biljaka. Ona raste u primorskom delu ovaj, Mediterana i ona se bori se za sebe na sljedeći način. Biljke, ako počnu druge vrste da rastu oko nje, ona ovaj, počne da luči sok preko svog lišća koji na 30 i nešto stepeni se zapali. Zapali se cela ta biljka i zapali sve oko sebe. A međutim, ona je jedina na svetu koja ima vatrostalno seme i ovaj, kako je sve okolo izgorelo, posle nekog vremena njeno seme proklija, ona poraste i ostane jedina biljka tu. Zapali se, da. Čak imam i biljke koje ne zahtevaju zemlju ovaj, ni vodu, već to se zove takozvane vazdušne biljke, to mogu ljudi naći na internetu. Imam nekoliko takvih biljaka, to je kao nešto slično korenju i lišću, ti ga staviš ovde, ono tu raste. Potrebno je samo jedno mesečno da vetar nanese prašinu, ono se hrani preko tih čestica i jedno u mesec dana da pokisne i to. Jedno ti mora nabavljaš i prašinu, verovatno. Idi, pope. Stigla je poruka, malo pre smo pričali o tome kad je najteže treba da nastaviš i neko je napisao, u stvari Saša Grba, mrzeo sam svaku minutu svog treninga, ali sam govorio ne odustaj, sada se pati, ali živi ostatak života kao šampion. Muhamed Ali. I pitali ste za taj vic, hoćeš li ispričati? Ovaj, pa znaš kad su išli Bosanac, Srbin i Crnogorac na železničku stanicu? Dobro. Znaš ili ne znaš? Znam mnogo vice, ali... Znam da znaš mnogo. Mi smo ovaj... Dugo godina smo, brate, Ćali i ja slušali tvoje viceve i smijali se i stvarno mi je drago što je to danas. I to mi mogu da kažem jedan od uspeha što sam došao kod tebe u emisiju. Jo, hvala ti. A slušao sam te ono, wow, mislim i sad si mi wow, ali ono... Pa i ti si meni wow. Samo... Gle ovo, brate, došli si Srbin i Crnogorac na železničku stanicu. Dobro. Ovaj, međutim, malo su nešto zakasnili i voz već krenuo da ide. I krenuo voz da ide i sad uhvate Srbin, Bosanac i Crnogorac, uhvate sprint. Trče za vozom, trče, voz polako ubrzava, oni trče. Međutim, prvi se Crnogorac umori, mislim, znaš kakvi su leti. Ja. Kaže, se čekaj ću sljedeći, kada ga šiša. I voz ubrzava, brate, već hoće da ode onako sa perona, brate, međutim, hvataju sprint, Srbin i Bosanac. Sprintaju, međutim, voz, brate, polako već odlazi, stane i Srbin, kao amatori, koga šiša, sačekaj ću, bre, sljedeći, ko će ja trči, brate. Primatori Bosanac, sprint, voz već ulazi tamo u tunel, se baca sa perona, onako na šine, hvata jednom rukom zadnji deo voza, udaraju ga one šine, ono kamenje, ona pruga ga udara po tomaku, razbije mu sve zube, penje se jednom rukom, drugom, uhvati se za zadnji deo voza, razvaljen, slomljeni zubi, krva, prašnjav, blatnjav, iscepan. Drži se onako za najzadnji deo voza, voz već odlazi, on se okreće kao ovoj dvojici, maše, onako smeje se, kezi se. Razvaljen. Gledaju ga ona dvojica, onako umorni. I počnu da se smeju kao. I dolazi onaj otpremničar vozova. Kaže, pa šta se vas dva kretena smete? Pa on je jedini stigu na vozu. A oni kažu, pa on je došao nas da isprati. Ok, promakao mi. Ovo se potrudio maksimalno. Ok, promakao mi. Ja isto imam jedan za Bosanca. Daj. Pre, ono,
kao mladić otišao za Ameriku i upoznao nekog Italijana i upoznao nekog Mađara. Mm-hmm. I kao i da otvorimo građevinsku firmu, znaš, ajmo. I kao posle 20 godina ozbiljna građevinska firma, s tim što su se dogovorili da nikad neće biti direktori, samo direktori, nego direktori radnici, oni to najbolje rade. I svako jutro je imao svaki svoj doručak, ovaj jeo picu, u stvari svaki dan su imali svoj ručak, Italijan jeo picu, Mađar jeo gulaš, a ovaj jeo sarme, znaš. I kao jedan dan došao Mađar i kaže, Burazeru, ja ako sutra ponovo budem imao ovaj gulaš za doručak, ja ću skočiti sa zgrade, se ubijem. Sutra dan, kaže Italijan, ja ako budem imao picu, i ja ću skočiti za tobom, kaže Bosanac, ja ako budem imao sarme, ja ću skočiti za tobom. I znaš gotovo. Da ne vidim gde ide ovaj picu u kom pravcu. Evo, sad ću reći. I kaže, sutra, ajde vidimo, kao ručak, vreme za ručak, kaže, brate, ja sam rekao, kaže, pratimo te, se otvara Mađar, gulaš, skoči sa zgrade, bam, otvara Italijan pizza, skoči sa zgrade, bam, otvara Bosanac sarma, skoči sa zgrade, bam, i sahrana, i tri udovice sede i kaže, ja da sam znala, kaže, Mađarica, sam znala, toliko ne voli gulaš, nikad mu više ne bi spremila, kaže, Italijanka, ja kada sam znala da mu se smučila pizza, kaže, ja mu nikad ništa više ne bi spremila pizzu, kaže Bosanka, kaj ja ne razumem, on je sam kuo je. Aj joj, majku te, daj, beži. Eto tako. Ej, Bosanci nesretni nastradaju u svakom vicu. Dobro, znači što. Okej, da li čuvaš svoju opremu za mečeve kao istoriju? Ne, ništa. Ne, ništa, nemam iz prostog razloga što sve sam podelio fanovima ili sam donirao u humanitarne svrhe. Ovim putem moram da pohvalim Srpski Telegraf koji je organizovao humanitarne akcije gde su se moje sportske stvari i opremu koju sam se takmičio stavljali na aukciju i moram da pohvalim posebno gospodina Osmana Karića koji je priložio uvek najveće svote za moju opremu, za rukavice i za ogrtače. Sve svote novca koje su potrošene na kupovinu te moje sportske opreme su uplaćene u humanitarne svrhe. Eto, ajde sad da ne budem lažno skroman, do sada tokom tih akcija prodaje moje opreme skupljeno je, čini mi se, više od 1,5 milion dinara za decu i za njihovo lečenje, da. To je baš lepo. Eto. Vidim da si aktivan i na Instagramu, stalno podrži život. Pa da. Znaš, pa eto, pa dosta stari ja ovako podržavam, ali kojih nema nešto mnogo u medijima. Ali da, jako je bitno da razbijemo predrasude, jer da. Kada smo tebe, kada spremali za tvoje, tebe za ovu emisiju, mnogo ljudi je pitalo nekih, znaš, kao da li se tuko privatno, da li radi obezbe. Iskakljiva pitanja, šta god hoćeš, plus pogled. Hoćemo naravno, ali poenta priče da oni idu u tom pravcu, mi smo baš pozvali da, pošto znamo ko si i šta si, da razbijemo te predrasude, da u stvari sport se dosta razlikuje barem tvoj sportski život od ostalih nekih kao koji su postali i obezbeđenje i rade tamo gde rade. Ja moram još par nekih stvari te pitam sada, kada bi pala neka ponuda za ozbiljnu lovu, da li bi se vratio u ring? Ne. Ne, nikada? Ne, ne. Ozbiljno. Nije tu stvar do para. Ne, jel? Ne, jednostavno ne želim. Ne smatram da je to ono što bi trebalo da bude i da se desi. Dobro. Ne želim. Okej, ti se dosta promenio, tako? Od kad si, pa, i vidi se tvoj... U normaliju, možda da kažem vam tako. Da. U normaliju, da. Devojka, sve ide, porodica, pa, planiranje. Dobro, da, radi se na tome, tako da... Dobit ćeš deti. To su neke privatne stvari, tako da to ne iznosi nešto mnogo javno. Okej, okay, samo dobro, pitamo, da, znači da dobit ćeš deti, hvala Bogu, ja moram samo te pitam. Pa ja bih volio da dobijem deti. Dobro, i kada dobiješ, da li bi ga podržao da se bavi tim nekim tvojim sportom? Ne, naravno. Ne, jel? Ne. Amaterski može, ali profesionalno ne. Zanimljivo. Pa mnogo upoznaš ljude i u dosta slučajeva ti ljudi nisu onakvi kakvi treba da budu. Organizatori žele da pruže što krvoločnije borbe, atraktivnije, ne mareći za zdravlje takmičara, promocije koje se prave u suštini najviše promovišu taj neki hype koji nije baš sportskog duha. Naravno ima organizacija izuzetaka, nekim od njih sam se takmičio, menadžeri su užasni, gledaju samo svoju guzicu, ja se izvinjam što moram da psujem. Ima mnogo sujete među borcima, mnogo kompleksa, mnogo ružnih stvari, mnogo toga doživiš i od ljudi koji se predstave da su ti prijatelji u smislu da bi ti pomogli ili od sponzora, tako da mnogo se čovjek razočara u to. Mnogo ljudi prestane da se bavi sportom kada doživi tako neke stvari, tako da ne bih. Moram ja da pitam jedno pitanje. Pucaj, brate moj. U mišljenju, ja pratim taj sport, MMA, UFC i sve to,
Po mojom mišljenju, sa naših prostora najbolji borac svih vremena je Mirko Krokap. Šta misliš o njemu? Po Mirku Krokapu kao sportisti sve najbolje, nema šta. A kao borcu? Je li najbolje ili nije? Za naših prostora. Najviše je učinio. Najviše učinio, da. Ja sam gledao, on je čak išao, je li K1, nije? Radio je K1, radio je ovaj, radio je K1 i radio je i MMA borbe isto. Je li velika razlika između K1 ima, mislim, pošto... K1 ti je kickbox, MMA je ovo, ovdje samo udaraju, ovdje ima i udaranja i gušenja, obaranja i tako. Pa zašto sam taj K1, to je nešto bilo u Japanu, Tokiju, pa Japan, kao ludilo, ne znam, svi živi. On je dobio jednog Japanca, mislim, da? Dobio ih je nekoliko. Da, ono mi dobro za malo glavu otkino, bro. Ma preopasan je čovjek. Nažalost imao je neki zdravstveni problem, pa je morao i onda. Da. Neverovatno. Te... Ali genijalac. Dobro. Je li ima nekog s kim bi si hteo da se boriš, da li je svet, da li je Evropa, a nisi? Pa ja sam želeo da se borim protiv Paul Daly-a, to je jedan ovaj udarač ovako britanac, jako atraktivan, ali organizatori nisu mogli da ga plate, tako da... Aha, znači ima i taj kao... Kako ne, pa jedno je da ti zoveš na, ne znam, na svadbu da dođe da ti peva, ne znam, Cice iz Čičevaca za 50 eura, a drugo je da zoveš naš. Jasno, da. Okej, okay. Ima jedan... I jedna i druga će ti pevaju. Samo, da, samo koja će bolje peva. Ja da ti pevam. Ja da ti pevam. Ima jedna stvar... Tvoj jedan meč protiv jednog crnca, malo pre jada to... Sofijane Benčora. Jeste, da, kada si... To sam gledao. Seo na njega... A i Pop je bio tu, on je vodio program. Ja sam vodio program, ja sam to uživo baš gledao. Pop je gledao one sestre što nose runde. Nije. A nisam, namigujem sad, ej, slušalci, namigujem. Ne, slušaj. Šalim se. Ma dobro. Sad je šutu ispod stola. Ne, moj brate, šta ti je? To. Evo još 50 eva. I ti si ga borio, on je stavio, kako jeste. Se zove, ruke preko face. Pa jeste, postoji nešto u borilačkom sportu, ne samo u MMA, nego i u boksu i u kickboksu, što se zove neinteligentno branjenje, gde protivnik jednostavno nema više želju za borbom i pokušava samo da preživi do trenutka dok sudija ne prekine borbu, jer ili se umorio, ili je povređen, ili ste mu slomili borilački borbeni duh. Tako da minut i 10 sekundi sam ja sedao na čoveku i mlatio ga. I mlatio ga i gledao si, sudiju si. Pa da, naš nije mi jasno. Očima pokazivao, hoćeš li prekinuti. Pa sedim na čoveku i gledam ga, rekao te brava, o čemu se radi. Je. Da, bio sam tu. Eto. Kako je to, ali nemam snimak taj. I ima na YouTube, mislim da ima. Da. Mislim, ja nemam pregled. Taj snimak, čitav taj organizaciju tu snimu, ali... Samo da se, Željko Gmitrović. Pozdrav. Zanima, rekli smo razlike između full kontakta i MMA, nije čuo početak, pa ako možeš da ponoviš, onda morate pitam nešto za ovu priču. Pa konkretno, sad si spomenuo full kontakt, pa ako ćemo precizirano, full kontakt je jedna od disciplina u kickboksu. Postoji light kontakt, semi kontakt, full kontakt, low kick, tajlanski boks, burmanski boks. A muay thai, muay thai. To ti je tajlanski boks. Da, zato što sam to palio. To su sve grane kickboksa, kao što u trčanju imamo sprint, maraton, polumaraton, dužine, ne znam i ovo. Znači, kickboks je udarački sport gde su dozvoljeni samo udarci po nogama, telu i po glavi protivnika. Pa gde više? A u MMA sportu su takođe dozvoljeni udarci, ali je takođe dozvoljeno i rvanje i obaranje protivnika. Aha. I uvrtanje zglobova, udaranje na podu i tako. Dobro. Poenta priče kad si sedeo na ovom... Francuzu, crncu. Yes. Ne znam. Crncu. Pa ne, sad će ove nevladine organizacije. Pa, zatvarajte, pa, Popa, šta on? Zar nisu svi ljudi isti? Koji žuti crn? Okej, sedu se na jednom MMA borcu i razvalio si ga. Na crncu, brate, crnc je, šta? Pa mislim, ne razumem šta drugo da kažem. Ma znam, prišalim se ja. I sad, gledao si u sudiju. Jeste. Sudija je tek posle otprilike tvoje molbe. Minuti, 10 sekundi. Prekinuo meč. Ja sam sad, kada sam izlazio, kad se završilo sve to, slušao sam, bilo je manje komentara, kao brate, koliko si plemenito odreagovao, a klinci su govorili, kako je on, što ga nije, pa mu razvali ruke, pa kroz nos. Znači, totalno... Ajde da napravimo paralelu sad sa tim što si kazao, a u odnosu na mene. Znači, stariji ja gleda to tako, mlađi ja je ona paljevina o kojoj smo pričali. Okay, kad si mlad, takav si, razesi ga, ubi ga, prebi ga. A kad si stariji, opet nije to tako.
Jer meni je nokaut isto kao kad gledam fudbal, kakav gol, kakav nokaut, znaš. I s istim žarom to gledam, inače nisam u ringu, nisam, znaš. Ja sam bio oduševljen, ja sam par puta i zamucao. Treba da prenosim u stvari, a ovamo se desilo nešto. Znam, znam. Ne mogu budem profi nikako, vrati. Ja sam oduševio, ta bi zaglavio, sam zagrlio. Dobro, mislim, borački sport je u svakom slučaju atraktivan i privlačan ljudima. Evo, Dana White je skoro izjavio, ne znam, uzmite na bilo na četiri strane sveta, u četiri ćoška neki igraju fudbal, neki igraju hokej, neki igraju basket, a u četvrtom ćošku nek se ljudi potuku. Svi će da gledaju ove što se tuku. Da. Tako da ima to nešto u ljudima što ih tera da gledaju u borbu. Stiglo je par pitanja što Roka se tiče kilaže, kako to, šta znači spuštanje kilaže? Spuštanje kilograma, da, pa u kategoriji u kojoj se takmičimo, ovaj, neophodno je da budemo tačni na merenju. Moje kategorije, genetski sam otprilike u toj kilaži 77 kilograma, ovaj, to je velter kategorija. Ja obično imam 83, 4, 5 kilograma kad počnu treninzi i pripreme, ovaj, koji traju između 2, 3 ili 4 meseca. Tokom tih jakih treninga i pravilne ishrane izgubi se možda 2, 3 kilograma, onda mi ostane možda još 4 da skinem. Ta 4 kilograma se skidaju poslednjih 7 dana pred merenje, tako što se, evo, otkriću, ajde, jedan trik, možda će značiti sportistima koji se bave sportovima gde je neophodna kilaža, 6 dana pred merenje ili 7, zavisi, ovaj, se pije 10 litara vode na dan i isključe se ugljeni hidrati. Nakon drugog, trećeg dana, nakon tolikog unosa vode, u telu se pokrene jedan hormon koji inače nije aktivan u telu, a koji utiče na to da se višak vode izbacuje mokrenjem. I taj hormon je aktivan u telu. 24 sata pred merenje se izbacuje bilo kakav unos tečnosti. Međutim, i tokom tih 24 unos sata tečnosti. Da, ne piješ više ni kap vode. Međutim, tokom tih 24 sata kada se ti prekinu unos tečnosti, tebi taj hormon u telu ostaje i dalje aktivan. I ti dalje nastavljaš da mokriš, da uriniraš. Čekaj, i tu se jedan budeš. Pa brate, profesionalni sport nije lak. Teško je to, to je za psihu mnogo zeznuta stvar. Ovaj, i onda se posljednjih sat, dva vremena ode u saunu da se izgubi još dodatno litar, dva, i onda kad staneš na vagu budeš lakši ti 3-4 litre, u prevodu 3-4 kilograma. Čim se završi merenje, da ne bi došlo do dehidriranosti, uzima se dve vrste infuzije, slani i slatki rastvor, da se vrate elektroliti i minerali i elementi u tragovima. Nakon toga se jede čips ili nešto slano što sadrži upravo to so u sebi, da bi svu vodu koju bismo popili zadržali u našem organizmu. Nakon toga se uzima pomalo da se jede i na svaki 15-20 minuta se pije po čaša vode i sutradan na takmičenju ti vratiš i više kila nego što skinuš. Budeš iscrpljen ili nešto, mislim, to. Ne, ta dehidriranost ne utiče toliko na tebe da ti se iscrpe, više se tu gubi potkožna voda nego iz organa i iz mišića. A slane kadi to, ne? Slana kada se radi u slučaju kada i nakon saune i te dehidriranosti tog trika sa visokim unosom vode, nama ostane možda još kilogram da skinemo. E onda se ulazi u vruću kadu. To je isto jedna jako ovako nezahvalna metoda za skidanje kilaže, gde ti napuniš kadu sa vrelom vodom. Znači, ne s toplom vodom, sa vrelom koja bukvalno te šuri. Uđeš u vrelu kadu i sipa se 6-7 kila soli. Vrela voda utiče na to da se ti znojiš, a so u toj vodi utiče na to da sav znoj koji izbaciš se vezuje za tu so. Znači, so izlači vodu iz tebe, a vruća voda utiče na to da se znojiš. Da. I tu izgubiš još pola kila. Vas dvojica bi sad mogli operišati, majke, ja sam što sam čuo. Se stavimo. Ima, na primjer, evo ovaj trik. Na primjer, vrhunski borci, sportisti, dan pred takmičenje i na dan takmičenja ne peru se zubi. Ne? Zato što pasta za zube sadrži, kada se naravno isperu usta i sve, može da sadrži u mikrotragovima čestice i jedinjenje koje utiču na to da se osjećate dehidrirano. Eto. Da. Tako da se posle pranja zuba. Da se ne peru zubi na dan. Mislim, ima milion stvari. Jedno pitanje, kaži. Ne može svaki borac to da radi. Nema svako tu neku genetiku da to radi. Ili svako može da to radi? Pa svi profesionalni borci to rade. Ado bi se spremao sad za borca, o tome se radi, da tom pita. Koliko je stvaran treš tok, ili tolko, kako god tok, znači ono treš razgovor, koji mnogi borci praktikuju?
Pa u većini slučajeva je to fake, zato što se ljudi lože i pale na to, u nekim slučajima je to i stvarna stvar. E pa to... Naprimjer, evo, vratit ćemo se na McGregora i Khabiba Nurmagomedova. Khabib je vrlo ozbiljno shvatio borbu i provokacije koje je Conor njemu uputio kada je došlo do meča. Khabib je sedeo na njemu i udarao ga i sve vreme mu govorio let's talk now, ajde sad da pričamo. Sedi na njemu, drži ga za gušu i nabada ga pesnicom u glavu i svaki put kad ga nabude, aj kaže sad da pričamo, bam, aj sad da pričamo, bam. Zašto ga je Conor mnogo provocirao, brate. Da, Conor je baš bezobrazno, to sam provalio. Da. A on mu je govorio kao, ovo je biznis, kao, okay, it's okay, kao, ovo je biznis. Let's make business. Conor je kao biznismen, to hoće da kažete, da on to namerno radi. Mislim, dobio tolke batine, on i dalje počinje da se... E, a možemo li iskoristiti priliku da pozdravimo najlepšu devojku na svetu, jednu Marijanu iz Borče, eto. Evo, pozdravimo. Tako, da. Za Marijanu iz Borče. Za najlepšu i najbolju devojku i tako, eto. Pa eto. Marija, on je pozdravio, nisi. Samo Nevena, pozdravljamo i mi. Isto, drugoplasiranu i trećoplasiranu, sad nek se svaka poređa. Koji savjet bi dao mladima koji žele da se bave borilačkim sportovima da im to bude karijera? Pronađite dobrog trenera, dobar klub. Ukoliko se već odlučite da se bavite time, preporučujem amatersko bavljanje, profesionalno ne. Dobrog trenera koji mora da bude i dobar pedagog i psiholog, mora da bude i dobar prijatelj. Da imate I u tom slučaju preporučujemo tebe. Pa ja se bavim samo izvođenjem takmičara na amaterska takmičenja. Profesionalni sport nije za svakog, ljudi se mnogo razočaraju u to, tako da to ne preporučujem. Ko želi da trenira rekreativno ili takmičarski amaterski kickboks može doći svaki ponedeljak, sreda, petak od 8 časova i to je od 20 časova i od 21 časa, obzirom su u pitanju dve grupe, Zemun, Rade Končara 27A, da pogleda trening, da vidi kako to izgleda, da se upiše, roditelji mogu doći sa decom da pogledaju kako to izgleda. Upis je od 5 godina do 14 za mlađu grupu i starija grupa je od 14. Pa... Malo pre si negdje kroz priču spomenuo pred reklama, samo posle moramo i da se odjavljamo lagano. Ispričao smo se 2 sata, nisam ni trepno. Pobeže mi misao. Da, malo pre si spomenuo kako deca dolaze, treniraju, šta ja znam, koliko je bitno i pravi se razlika, ono što sam ja provalio sad. Moje dete trenira fudbal, drugara dete trenira košarku, jedan mali trenira rukomet, jedan vaterpolo i jedan ide na taj tekondo, aikido, ali već to 10. godina. Mnogo se razlikuju od ostale dece u kom smislu? U smislu druženja, hoda, interesovanja. U svakom sportu kada ga vode pravi ljudi i treneri, prvo se razvija, to je najbitniji aspekt, socijalizacija dece, znači druženje. Razvija se samopouzdanje, razvija se koordinacija pokreta, mehanika, motorika, pravilno držanje tela, disciplina, da se zna kad treba da začuti, kad treba da sluša, što će on to kasnije da prenese u odnose sa roditeljima, sa učiteljem u školi i ostalo, da se druže na treningu sa trenerom, da vide da trener nije neki bauk, već njihov drugar i prijatelj koji ih usmerava na ono što oni žele da rade u tom slučaju, taj određeni sport, kroz drugarstvo pre svega. Okay. Ima samo jednu bombu za kraj. Ajde, nije još kraj, idemo na reklame, pa ćemo da došlo. Pošto sam prije neki dan imao neku... raspravu sa našim kolegom Marcelom i pustio sam mu tvoj snimak. Šta misliš o realnom aikidu? Smeće, đubre, glupost. Šta je realno aikido? To je ovaj Steven Seagal. Da. Mogu ponovo da ponovim. Možeš slobodno. Znači, realni aikido. Smeće, glupost, dno, užas, beda, jad, tuga, čemer, smrt, laž. Zašto? Marcelo, slušaj evo Marcelo. A zašto? Ali Marcelo pa nije, evo to je realni aikido. Upiši dete na aikido, oni će tamo da ga uče, da se brani od noža, da se bori protiv 3-4 protivnika. I stvarno, na treningu oni stave 2 klinca i jednom kažu, ajde ti ovako, daj mu drveni nož, ajde ti sad napadni ovako ovog dečaka, a ti uzmi ovako se odbrani. I ti klinci će da poveruju da mogu da se obrane od noža. Danas, sutra će neko tvom klincu u parku, ne znam, migrant ili ko već, da traži patike i izvadit će mu nož. Mali, ako je hrabar i samouveren, on će da misli da može da se obrani od noža. Ne daj Bože da proba da se obrani. To je užas. Da li bi ti, šta bi ti, evo, tvom detetu sutra, da mu neko traži patike da je naoružan nožen ili više njih? Ček, ček,
Moramo. Marketing 011-728-179. Tvoja Lidl cena. Od četvrtka 18. februara u Lidlovoj ponudi. Sveži pileći file, 1 kg 389,99. Sveže mešano uzitnjeno meso, 500 grama, 199,99. Pomoranđe, 1 kg 59,99. Uživaj u velikom izboru i brzoj kupovini. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. Super, Super FM radio, super muzika i na 107.9. Super, Super FM. Super muzika za super ljude. Super FM. Sve je super. Da nastavimo tamo gde smo stali, Dušan Đakić objašnjava zašto je realni Aikido po njemu glupo smeće. Smeće. Da, da. I sad... Da li bi ti, evo, da li bi ti pustio ovaj tvoje dete, to jest da li bi želeo da ono proba da se odbrani od čoveka koji ima nož? Ili od trojice napadača koji imaju palice? Ili bi ovaj više volao da pobegne? Pa više volao da pobegne. Odlično. Tako i treba da bude. Na Aikidu ih uče lažnu sigurnost. Oni ih uče da se brane od pištolja, bre čoveče. I zamisli ti sad dete koje veruje u tako nešto na treningu koje to uči i ono sebe ubedi da može da se brane od pištolja. Danas sutra da mu dođe neko i da mu pruži pištolj ispred glave, da ono proba da se obrani ili nešto. Da, umesto ne, da skine patike ili da da novčanik ili telefon. Klinci, slušajte, kad god vam traže ovaj, bilo telefon, bilo, ne znam, pare ili šta ja znam, novčanik ili patik ili ovo, uvek dajte. Da. A ako ne, ili ako postoji mogućnost, pobegnite. Druga stvar, MMA je najrealniji borilački sport na svetu. Nikada, nigde nije bio, niti će biti, niti u bilo kom smislu ovaj, je sada neko iz Aikidoa napravio ikakav rezultat. Ne, jednostavno je nemoguće. Treća stvar, YouTube. Kucajte Aikido vs MMA, Aikido vs boxing, Aikido vs kickboxing, Aikido vs street fight. Milion snimaka gde Aikido borci dobijaju batine. Ne iz tog razloga što su oni, ne znam, glupi ili ovo ili ono, već jednostavno što veruju u laž. Aikido nije nikakva bolačka veština, Aikido je glupost. A Steven Seagal Aikido? Šta je Steven Seagal? Je li on to? A šta je on na prvom mjestu? On ništa, bro, on je glumac. On je glumac. Glumac, znam, nego pitam jel to to kao... To je to. Aha, to je taj kao... To je to, ono, bitka bez borbe kao naš. Ja moram da kažem da su meni jednom neki momci prinuli nož. Sjećaš toga, ja sam tad primio prvu platu, tad sam radio u nekoj drugoj firmi. I momci mi prinuli neki nož. Ja sam, ja ne znam, ja sam malo nešto ispao prvo, to drugo što sam sve za malo izgaće ispustio. Pa imao sam ja situaciju da mi stavio čovjek pištolj ovaj, na stomak. Isto. I šta se dešava u toj situaciji? Ništa, brate, nisam ni bežao, nisam se ni suprostavljao. Ok, ako misliš da treba nešto da uradiš, uradi. Ako sam ja negde nešto pogrešio, izvini, to je to. Ja sam za malo sve iz noge pustio. Takvog čoveka, pa, da... ali znaš šta je sad tu problem? Mene tek posle, tek me kasnije stigao strah i panika. Kad sam shvatio šta je moglo bude. Malo je tu, ali dobro. Dobro, samo je... Znači, nikad se ne suprostavljate ljudima koji su na oružju. Jasno, apsolutno. Čak i ovako izbjegajte da se tučete. I meni se desilo jednom ovaj, neki napad na ulici. Ne znam da li vidiš ove kopče ovde na ruci. Vidio sam, da. Nekog sam, momku sam ovaj, razbio zube sve i sad otekla mi ruka posle par dana. Ovaj, pošto nisam smeo da idem da kažem šta se desilo vamo u, ovaj, u bolnicu, jer odmah zovu policiju, šta je bilo, tuča ovo ono. Sam slago sam sisekao na nož, pa me nisu dali antitetanus i počela mi gnoji ruka. Ozbiljno? Pa da, i onda su mi, imao sam problema mnogo s novom rukom i baš su mi lekari rekli, nemoj da se tučeš na ulici, ljudski zubi su najprljaviji. Prvo što ne znaš nikad da li neko ima sifilis, sidu, hepatitis, da li je zaraženo neke bolesti. Ako se tvoja krv pomeša sa njegovom, automatski dobijaš i ti tu bolest. Šta će meni da ja udarim neku budalu, razumeš, ili nekog narkomana koji je zaražen, brate, treba da riknem. Nažalost, dolazimo do samog kraja. Ne. Sve što je lepo ima kraj. Da, bye, sve što bye, je lepo i to je to. Ali moramo samo da te pitamo, imamo tu za ili protiv i, ili.
odgovaraš, kažeš, hoćeš, nećeš. Parovi ili zadruga? Nije. Svaka čast za Duleta, pravi savjet za mlade, odlična emisija. Hvala. Neko ozbiljno pokušao se uključiti, ali mi završamo emisiju, stvarno nam je žao. Izvini. Evo ovako, za ili protiv brze hrane? Protiv. Zašto? Pa, smeće. Dobro. Ali pojedem s nekad s vremena na vreme. Palačinki. Pa palačinke volim u bumu. Nutella, plazma, sladoled, malina. Svaka čast, gost je top, hvala puno, znamo da je top, mi dovodimo topove samo. Gost je super. Da, jel smo super. Za ili protiv stranih izraza za vežbe? Za. Za. Ono, bench, klupa, to, kao, ok. To je, ne možemo kažemo, idem u teretanu da radim klupu. Pa je to. Ili da radim bench. Da, kad se tako, burpees, kad se tako i priča, ima logike. Da. Koliko dižeš iz klupe? Koliko dižeš iz klupe? Kao, dižem samo đačku torbu. Za ili protiv naglog skidanja kilograma? Protiv. Za ili protiv društvenih mreža? Za, ali za. U određenom smislu. Jasno nam je, znamo. Ili, boks ili baštovanstvo? Baštovanstvo. Traktor ili kombajn? Kombajn. Trening u prirodi ili teretani? Priroda. Zemun ili Beograd? Zemun. Zadruga ili Parov? Rate, vidi. Ne, i Parov i Zadruga. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vama i drago mi što ste me ugostili. I opet da ti kažem da sam srećan što gostujem kod čovjeka koga sam slušao kao jako mladi, koga sam od tada poštao do danas. I za kraj, hvala tebi. Još jednom, držiš treninge, imaš teretanu, gde se nalaziš, šta se radi? Zemun, Rada Končara, 27A. Telefoni za informacije su 061-66-39-765 i 011-316-2951. Možete vežbati u teretani, možete vežbati personalno sa mnom, polu individualno, grupno, kickbox. Ili na Instagram profilu? Na Instagram profil Dušan Đakić. Ne baš lep momak, ali ja to ima dosta tamo pratilaca. Ali pa dosta šarmantan. Pa da, naglašamo da ima dosta pratilaca, ima mnogo lažnih profila mojih, tako da, eto. Vidjet ćete već onaj tamo. Onaj da ima najviše pratilaca, tu sam, ako vas šta zanima, pišite i eto. Ranko Žeravica, 8. O 7. i 8. mart takmiči se Alen Osmani, moj takmičar, i Marko Šimprga, također moj takmičar. Ništa, mi ćemo biti to i onda u maju imamo da te modrimo. I onda u maju Tribalion. Znači moram da da naglasim, samo sekundu, ljubite tvoj brat. Znači u pitanju je trka Tribalion na Tari 8. maja, trka od 21 km sa preprekama i kraća trka koja je za ljude koji nisu toliko u dobroj formi. Znači Tribalion, zapratite ih na YouTube i na Instagramu i možete dobiti sve potrebne informacije. A mi se vidimo 8. maja na Tari na trci Tribalion. I veliki pozdrav za celu ekipu koja organizuje to. Znači, super FM, pozdrav Dušana Đakića, Ado, idemo lagano. Dule, hvala ti što si bio. Hvala puno. Hvala vam.